Iako smo skoro zakoračili u zimski period, u pojedinim mestima i dalje se održavaju mihojski susreti sela. Tako je bilo i u selu Topolovnik, koje se nalazi u opštini Veliko Gradište. Mihojski susreti sela se prvi put organizuju na teritoriji opštine Veliko Gradište i upravo u selu Topolovnik, zato što je ovo selo Vlaško selo. Hteli smo na jedan način kroz manifestacije da pokažemo u stvari to bogatstvo koje Veliko Gradište ima kroz različite kulture, različite običaje, ali i kroz običaje nacionalnih manjina koje su zastupljene na teritoriji opštine. Učestvuju sva sela sa teritorije opštine Veliko Gradište preko svojih udruženja žena i preko svojih lovačkih sekcija. Krovni nosilac manifestacije je Purijada koja se održava uporedo sa mihovskim susretima sela, je lovačko udruženje Golub iz Velikog Gradišta, a u okviru mihovskih susreta sela se organizuje, odnosno mihovski susreti su počeli još u jutarnjim časovima radionice za decu koja ima za cilj da na jedan moderan način prikaže stare zanate i običaje, sve u cilju čuvanja u stvari svega toga što selo ima. Kao i predstavljanjem štandova udruženja žena, imali smo ukupno 7 udruženja žena koje su predstavili svoje kulinarske specijalitete ukrašene sa tradicionalnim proizvodima sa sela. 19 sekcija lovaca učestvuje u kuvanju gulaša od jepura ili od zeca, što na vlaškom znači zec, a upravo se održava i koncert narodnih pesama i igara u izvođenju ansambla narodnih igara i pesama Vlasimir Pavlović Carevac. Ministarstvo za brigu o selu je prepoznalo u stvari značaj Velikog Gradišta koji ima 26 sela na teritoriji svoje opštine i podržalo nas finansijskim sredstvima za organizaciju mihovskih susreta sela. Ja moram da napomenem da smo od ministarstva prošle nedelje zaključili ugovor za dodelu minibusa i još jednom se zahvaljujemo i ministru i samom ministarstvu Vladi Republike Srbije, predsjedniku Republike na ukazanom poverenju i na svoj podršci kako i finansijskoj, tako i nefinansijskoj za razvoj opštine Velikog Gradišta. Evo moj sledeći sagovornik je Slađan Marković, predsednik udruženja, kako se zove? Golub. Golub. E sad, čudno da se udruženje zove Goluba, da je glavna zvezda današnjeg gulaša zec. Pa upravo tako, lovačko udruženje Golub je jedno od najstarijih lovačkih udruženja u Republici Srbiji i pripada Lovačkom savezu Srbije. Naši vredni domaćini iz sela Topolovnik, Vlaškog sela Topolovnik, su pre 21 godinu odlučili da imaju jednu jedinstvenu manifestaciju koja se naslanja na zeca koji se na Vlaškom kaže jepur i jedinstvena je po tome što se gulaš ne spravlja od drugih vrsta divljači nego isključivo od zeca, odnosno jepura, da ne grešimo. Danas u Topolovniku. I to su vi kao lovačko društvo obezbedili ste, pretpostavljam, sirovinu. Upravo tako, imali smo dva lova na zeca i iz čitave Srbije, 18 ili 19 ekipa je danas sa nama, tu su nam prijatelji iz Rače, tu su nam prijatelji iz Kučeva, susednih opština, ali moramo da se pohvalimo da je ovo i međunarodna manifestacija, jer godinama unazad nam dolaze naši prijatelji iz Rumunije, tako da imamo jednu ekipu iz sela Radimna koji se zajedno sa nama takmiče danas. E pa bravo za vas i to je ovako što kažete, širimo našu tradiciju i preko granica naše zemlje. Upravo tako, upravo tako. Nama je veliko zadovoljstvo što su se na 21. jeporijadu, danas su nam se pridružile i žene sa mihojskim susretima sela i mi smo zajedno izneli tu manifestaciju na zadovoljstvo svih meštana, pre svega sela Topolovnik, vrednih domaćina koji na svojim leđima nose čitavu ovu manifestaciju. Evo već 21 godinu, ušli smo u treću deceniju, znači sa 21. našom i prvi mihojski susret i tako da se nadamo da ćemo narednih godina da imamo sve veći broj udruženja žena i da ova manifestacija traje kroz naredne godine. I vi kao članovi lovačkog udruženja pretpostavljam da ćete sačuvati lovišta i obezbediti da bude dovoljno zečeva da se pripremi ponekad i gulaš. Upravo tako, 125 godina smo proslavili prošle nedelje trajanja našeg lovačkog udruženja. Trudimo se da kao dobri domaćini bude divljači dovoljno i za lov, ali i za ovakve manifestacije zajedno sa ženama. Želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu. Hvala i da se družimo u budućim godinama. Hvala puno. Prijatno. Po prohladnom danu iz kotlića se pored dima okolinom širio prijatan miris gulaša koji se polako krčka. Nismo mogli da odolimo, a da malo ne zavirimo u kotliće, a takmičari koji dolaze iz Rumunije nisu nas pustili dok nismo probali gulaš koji oni spremaju. Dobar dan. Dobar dan. Odakle vi dolazite? Mi dolazimo preko puta, preko Dunava, iz Rumunije, iz sela Radimna, opština Požežena.
O, pa bravo za vas. I vi se danas takmičete. Nama nam je četvrti izdanje ovde u Topolovniku. Znači, volite da dolazite na Mihovićke susrete sela? Volimo da dolazimo i uvek kažem i mojim drugarima sa kim dolazim, nije bitno mesto, bitno je učestovati. I malo da se družite i da... Druženje je najbitnije. I sada da vas pitam, je li vaš recept ovako neka tajna ili ćete da nam kažete bar nekoliko osnovnih sastojaka? Tajna velika nije. Dobra volja i da budeš odmoran tu noć pre kuvanja, da nisi ništa pio. Alkohol, mislim. A, dobro. A koje drvo, je li ima tajne koje se drvo loži? Drvo dobili smo od organizatora, znači, bagrem, isto, bagrem, šta je to? Bagrem, da. I koliko vremena treba za jedan gulaš od zeca divljeg? Pa sad, zavisi sve to od zeca. Ovo izgleda da je nešto mlađi zec, pa 2 sata vremena, gotovo. I jel malo ima i ljutog, jel volite da ga začinite? Ima, obavezno mora ljuto, obavezno. Jel donosite neki začin iz Rumunije? Imamo iz Rumunije, imamo, ali to je sve u kesu da se ne vidi. A, dobro, ajde da vam poželimo puno sreće i uspeha i da pobedite, naravno. Hvala vam. Gosti iz Rumunije, sigurno poučeni iskustvom od ranije, odlučili su da ne ostanu gladni dok se gulaš ne skuva. Dobar dan. Dobar dan. I kakve su to kobasice koje ti ređeš ovdje na ovom talandaru? Ovo su svinjske naše, rumunske, ćevapi, kupovne, ali zato su vrlo dobri, da. Od kakvog su to mesa? Nema divljači neke, nema? Nema. Ima evo tamo šta je ovo još ovdje, malo svežeg mesa. Evo malo svežeg mesa. Slanina jedna. Pa vi ćete onda danas nećete ostati gladni. Nećemo. Evo tamo na stolu ima neka slanina, kućevna, isto domaća, kobasica, evo. Što to dobro izgleda. Sigurno našim gledocima ide voda na usta. I to je, znači, malo se takmičite, malo za vas. Malo i to se družimo. Uglavnom se družimo, nije toliko za takmičenje. Znači, Mihovski susret i sela, dobro dođu. Ajde, živali, neke sa srećom. Vama isto. Ali, ovo nije bilo jedino takmičenje. U obližnjoj osnovnoj školi deca su imala bogat program. Dobar dan. Dobar dan. Šta je danas vaš zadatak ovdje? Moj zadatak danas da osmislim koga da pozovem od kolega da zabavimo decu i da im pokažemo na koji način stare zanate koristimo na maštoviti način da se zabavimo i da u novom dobu ih primenimo i ostanemo na selu. Da je to što ste vi danas pripremili za ovu dečicu? Evo, prvo smo slikavali grančariju, onda smo crtali neke motive sa sela, nacrtali smo jedan veliki zajednički crtež njihovog sela, onda smo slagali ove biorazgradive kocke i na kraju smo mesili testo, gde će oni vidjeti malo rukicama da rade, razvijaju motoriku. I na kraju smo heklili igračke, heklili smo srca koje mogu da se koristi kao igračke i kao ukrasi za jelku jer nam dolazi deda Mara. I ovako, evo da vas pitam, kakav je vaš utisak, jesu deca pokazali interesu? Mi smo prezadovoljni, deca ovde sve vreme imaju koncentraciju, toliko su dobri, toliko su slatki i lepo vaspitani da smo mi zaista oduševljeni. A vidite i sami, vi ste ovde da vidite kakva je energija, stvarno smo prezadovoljni. Kako se ti zoveš? Aleksej. I Aleksej, jesi već nekada mesio testo? Da. Ovo znači nije prvi put za tebe danas? Ne. I jel voliš da radiš taj posao? Da. I šta si ti ovo zamesio danas ovde? To će biti neka kiflica. Jel da? Ajde, bravo za tebe, nastavi da radiš da ti ne uzimamo puno vremena. Hvala ti, čao. Kako se ti zoveš? Kristina, je li prvi put da praviš nešto od testa? Ne. Znači, imala si već iskustvo? Da. Bravo za tebi. Šta si do sad spremala? Sve i svašta. Znači, kod tebe u kući se zna ko je zadužen kada se prave kolači? Da. Bravo za tebe. A šta ćeš danas da napraviš? Testo. Testo. I šta će od njega biti na kraju? Hleb. A vas dve, jel mesite vi nešto? Da! I šta će to danas da bude, kakvi kolači? Kiflice. A ti šta si ti spremila? Ne znaš još, kako se zoveš? Natalija.
Jeste već mesile nešto? A ja se zovem Vanja. Bravo, Vanja. Znači, kiflice danas imamo za ručak. Da. Ajde onda požuri da testo ispadne kako treba. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Šta vi to danas vežbate ovde sa decom? Evo, vežbamo malo gastronomiju, malo kuvarstvo, a danas je tema pekarstvo. I jel deca vole ovako da rade sa testom? Vole da rade sa testom, to se razvije motorika, uživaju u spremanju hrane, imaju poštovanje prema hrani i to je zapravo i cilj i zadatak. I ovako, kakav vam je utisak, hoće biti neko od ovih budući kuvar, pekar ili nešto? Pa nadam se da hoće, pošto naše deca su jako talentovana i vole da jedu i podneblje koje je onako baš dobro zastupljeno sa kvalitetnom hranom. I ovako, šta je danas njihov zadatak? Koja je to vrsta sada peciva koja se pravi? Imamo, znači, kvašeno, dizano testo, znači, koje je za beli hleb. Razne oblike pravimo i vidjet ćemo kako će da ispadne na kraju. Nedaleko od osnovne škole, na obližnjem trgu, nekoliko udruženja žena iz okolnih sela predstavilo se na štandovima. Dobar dan. Dobar dan. Šta ste vi danas lepo ovdje izložili? Domaće kolače sa kiše slaniše. I ajde ovako da kažemo šta je to od kolača, koji su to specijaliteti? Domaće, vanilice, ruske kape, krofne koje su bile savršene dok su bile tople, mramorni kolač, orasnice, gurabije ima, bakin kolač obavezno. Jesu to sve autentični proizvodi iz jesu, ovoga kraja? Jesu, svi su domaći, da. I ovo je radio, vodi poreklo, ima sigurno jedno 50 godina. Mislim da je, pa ima sigurno, skinuti sa tabana. Čučao je tražio se ovoje vreme kad će biti ponovno. I odakle vi dolazite? Iz Majlovca. Vi ste, znači, ovde okolno mesto udruženja žena. Mi smo iz Kušiluka. Znači, koliko vas žena ima tamo udruženja? 7. I uglavnom prenosite iskustvo i tradicije. Jeste, učimo nove stvari, nešto prenosimo deci, bavimo se nekim umetninama. Trenutno imamo planu malo da restauriramo od ovih stvarčica što smo našli, da im damo neki novi duh, da novi izgled i da imaju neku lepu upotrebu ponovo. I ovako ovi mihojski susreti sela, je li to zgodna prilika da malo izađete u normalno, javnost? Normalno, malo da izađemo iz kuće, da se družimo, da naučimo nešto novo. Ajde da vam poželimo puno sreće. Hvala, sve najbolje. Dobar dan. Dobar dan. Odakle vi dolazite? Mi smo iz sela Zatonja, udruženje žena Seba Benditi. I koliko vas ima članica udruženja? Pa ima nas oko 30-ak. O, pa bravo za vas. I koliko drugo postoji vaše udruženje? Mi smo jedna mlada grupa, znači osnovana ove godine, tako da odlično se slažemo, tako da, eto, posećujemo manifestacije, družimo se. I za vas ovi mihojski susreti sela pretpostavljam da su jedna od značajnijih organizacija. Jeste, manifestacija. Jeste, jeste. Možete malo da se družite, da upoznate koleginice iz drugih sela. Da, da, razmenjujemo iskustva, recepte i tako. I šta je to što ste vi danas pripremili da vidimo evo ovde? Pa bukvalno svašta, evo već smo pri kraju, to su krofnice, to su bakini kolači, pite, dulečnice, evo, gibanice, projice. To su sve autentični proizvodi za ovaj period godine. Jeste, da jeste. Da se iskoriste plodovi iz da, prirode. Da, da, i to su sve naše žene radile, spremale, pravile. Evo, vidimo ovde i neke štrikeraje, što da, kažu, da, bezove. Da. Jeste, nešto su ostavili od naših baka, a nešto smo i mi radile, tako da... Znači, čuvate tradiciju na jedan lep način. Trudimo se. Ajde, nekako se... Trudimo se i da užimo se. A pre degustacije gulaša, posetioci su mogli da uživaju u raznovrsnom programu koji su pripremila kulturno-umetnička društva iz Topolovnika i ostalih sela. Zdravo da ste, mili moji, i ko sedi i ko stoji. Običaj je od davnina da vam kažem nešto svima. Kome ću je zdraviti, dobro ćemo biti. Dižem ovu čašicu da nazdravim zdravicu. Za klas, za ono kukuruzno zrno,
neka nam sve u veselju ide, a ništa u plaču. Podižem čašu za opanak, za šajkaču, igraču, pevaču, sviraču. Vesele dane, neka nam najavljuju pevci, dignimo čašu za mudre starce i maloj deci. Neka nam budu bremenite žene i bremenite njive, dignimo čašu do neba, da beriće vlada i da niko ne poželi hleba. Srbijo, hlebovi ti narasli ko brda, reka mleka poplavila krda, pesnici ti cvete vence vili, a vojnici voća kalemili. Zato sviraj frulo, svirala zadugo, za veselje i ni za šta drugo. Živeli! Bez ikakve sumnje, sela Srbije su danas, a to su bila i juče, i ostaće najvitalniji deo Srbije. Sve dobro, sve snažno, sve vispreno, upravo stiže iz tih sela. Davno sam čuo izreku našeg uvaženog pesnika, a neće to biti izreka, bit će to neka vrsta stiha, znači dok je sela i seljaka, Srbija će biti jaka.